Olivera. Neće da govori o korovu, ali ja hoću. Pogledajte. Zašto je ovako? Korov. Evo. Tako. Pa mogu je malo da pročisti bolje. Gospodin gazda. Moruza. Kukuruz. Uf, sve mi zemlja ušla u sandal. To je to, dovoljno. Podigo se visoki. Bravo. Bravo. Moji u Čačku kažu purenjaci. Kukuruz mi kažemo moruz. Zovi me kako hoćeš. Da mi budi dobro. Olivera mi je skrenula pažnju. Pogledajte koliko sad ovdje ima više kukuruza. Znači, prošle godine je bilo više pšenice. Razlog tome? Da, razlog tome? Plodored. A, da. Smena usava. A i to je posebna tema, jer to stalno tako. Jer to, po vašem savjetu, po teoriji, nekoj praksi? To je tako, plodored je jako bitan, je naš savjet, to znaju i od pamti veka. A šta zemlja dobija tako? Pa dobija tako, prvo štiti se od bolesti. Jer ako jednu istu kulturu stavljate na jednu istu parcelu, dolazi do razvoja bolesti. Dolazi do razvoja korova. Znači nije isto kada je na parceli sitno zrna kultura kao što je pšenica, koja je, znate kako se seje, i kukuruz, vidite razliku u sklopu biljaka, u konfiguraciji, u njihovoj fizionomiji, u svemu. Tako da je još puno faktora. Da. Nekom drugom prilikom ćemo... Sigurno. Ovdje kukuruz također ide dobro, jel? Odličan je za sada opet... A ovo šta je bilo ovdje? Tu još uvijek jeste žito. Šta je to? Pšenica. Pšenica? Da, od ozgo gledam pa se ne vidi. Nepožnjevena pšenica je. Da. Pšenica. Lepa parcela. A, da.